Opraćemo 3 kg paprike. Zatim ćemo ih i prebrisati, pa ređati na pleh koji ste obložili papirom za pečenje. Zatim ćemo ih ubaciti u rernu i peći dok lepo ne porumene. Sa jedne strane pečemo ih na 200 stepeni. Kada paprike dobiju boju, onda ćemo i da ih okrenemo da se lepo ispeku i sa druge strane. Ukoliko nisu, onda su ove lepo uhvatile boju. Pečemo ih još malo. Paprike su pečene. Ja ću papriku da prebacim u jednu posudu. Prekriću najlon kesom i ostaviti da se ovako malo ohladi i na taj način će se mnogo lakše skinuti kora. Nakon što su paprike ostajale, uljuštit ćemo koru. I naravno, nakon što su se malo prohladile, uljuštit ćemo ih. Samo još uvijek je topla. Evo ga. Za čas. Otklonit ćemo i ove peteljke, kao i seme. Najbolje bi bilo da očišćenu papriku stavite u cediljku da se malo ocedi od viška vode. Za to vreme ćemo da nasackamo ostalo. Očistit ćemo jednu glavicu belog luka. Seckamo peršun. Nakon što se paprika ocedila, malo ćemo je usitniti, odnosno ovako malo naseckati. Dodat ćemo zatim naseckani peršun i beli luk. Sol je najbolje dodavati po ukusu, ali recimo dodate nekih 2 kašike, pa onda isprobate. Sipat ćemo oko 150 ml alkoholnog sirćeta od 9%. Naravno, ovo sirće će paprika upiti, tako da neće biti toliko kiselo. Dodajemo zatim i 60 ml ulja. Kao što rekoh, sve ćemo dobro da promešamo. Pogledajte koliko je ovo lepo. Punimo čiste tegle. Koliko će tegli da ispadne, stvarno zavisi od toga kakva je paprika. Od ove mere mi nekad ispadne i 4 tegle, u zavisnosti od toga kakva je paprika. Inače, ova paprika je bila puna vode, kupovna je u pitanju. I eto, vidite i sami šta je ostalo od nje. Zatvorit ćemo zatim čistim poklopcima. Na dno šerpe ćemo staviti jednu krpu, staviti tegle, pa naliti vodom. Tegle treba malo da vire iz vode. Voda bi trebala da struji 15 minuta ovako, ne bi trebalo da vrije, zato po potrebi smanjite temperaturu. Nakon toga ugasite i ostavite da se tegle u potpunosti ohlade u ovoj vodi. Uživajte u ukusnoj salati tokom zime.